Danas nije bilo razgovora o personalnim rešenjima, ali jeste o mogućim koalicijnim partnerima. Mišljenja su bila podeljena, rekao je Vučević. Što se tiče koalicijnih partnera, ne govorimo o koalicijnim partnerima koji su s nama na listi, to će gospodin Ljajić i gospodin Krkobabić u svojim izjavama i potvrditi. Govorimo o drugim listama. Nas sedmoro se izjasnilo predsedniku šta mislimo o koalicijnim partnerima sa drugih lista i da vam kažem, imali smo prilično različite stave. Tako da nemamo jedinstven stav po pitanju koalicije. Da li je potrebno, iako je potrebno, odnosno da li ćemo praviti s nekim koaliciju prilikom formiranja vlade. To je nešto o čemu ćemo razgovarati, a ponavljam, ja očekujem da do nekih mesec i po dana vidite i personalno rešenje kome će predsednik ad personam prevoditi mandat za sastav vlade. Nesporno da će to biti neko ko ima podršku naše liste, a da li će biti drugi stranak uključenih u vladu, to ćemo vidjeti.